na njivi gospodnjoj oca Miloša Vesina. Dobro nam došli, oče. Konačno smo se dogovorili, došli ste u pravo vrijeme kad treba. Onako kako je Bog blago izvolio. I zato sam uzeo sebi za slobodu da izaberem temu, nisam pitao druge, ali mislim da je to vrhunac svega onoga što smo se mi onako trudili da duhovno razgovaramo, da je ljubav ipak od svega jača. I to zaista i vi na vašim predavanjima, mnogi su od naših vjernika imali priliku na internetu da vas čuju. I vi ste to posvjedočili i svojim životom, i vjernici koji su bili s vama su to posvjedočili, i zato vas molim, dakle, zahvaljujem se što ste došli, za vaš blagoslov i da ovo predavanje tako održujući upravo da je ljubav od svega jača, da nam iznesete primjere, da nas potkrijepite, da nam još jednom osvjedočite da je ljubav iznad svega. Hvala vam. Dobrodošli, Hristos Voskrese. Pa istinu Voskrese. Hristos Voskrese. Drago oče, drago, visoko prečasna, braćo sveštenici, gospodine profesore, drago braćo i sestre, ima li prikladnije reči koja bi se utkala u harmoniju vaskršnje radosti, koja nas još uvek sve obuzima, nego što je to reč ljubav. Ali ne ljubav samo kao reč, koja je nažalost toliko doživela da izgubi na vrednosti i kao reč i kao odlika, ali u svojoj osnovi ljubav nije ono što mi često mislimo da jeste, nego je zapravo Bog taj koji je ljubav, ne izvor ljubavi, nego On jeste ljubav. I zato je raspeće Hristovo vrhunac ljubavi, bogootkrivene ljubavi, a vaskrsenje Hristovo trijumf ljubavi. Jer da nije bilo Božije ljubavi, nikada Bog u ono prvo popodne ljudske istorije, kada je naš praotac Adam učinio svojom voljom pogrešan potez, nikada ne bi, dakle, Bog u ono prvo popodne krenuo u potragu za palim čovekom i prvo pitanje koje je bilo, nije bila reč grdnje, nego je bilo: Adame, gde si? Upravo ono što svakome od nas Gospod danas kazuje. I zarad te ljubavi Gospod je poslao Sina svoga jedinorodnoga da nas spase. Kako? Ljubavlju. Ljubavlju koja je prevazišla svaku ljubav koju je svet do tada video, osetio i doživeo. I da plati najskuplju cenu. I danas na svim prostorima ovoga sveta, bez obzira da li živimo na istoku, zapadu, severu, jugu, živimo u vremenu kada su rasprodaje veoma omiljene. I ljudi trče za rasprodajem. Traže da nađu što jeftinije moguće. Hajde što su stvari na rasprodaju, ali je tragedija što danas i ljudi gube svoju cenu. A zaboravljamo pritom da smo plaćeni najskupljom mogućom cenom, krvlju Hristovom. Dakle, svako od nas, posebnih lika Božijeg u sebi, nije ni za prodaju, ni za rasprodaju, još manje. Jer je svako skupocen, jedinstven, originalan, neponovljivi primjerak onoga što je Bog utkao u nas. Ljubav je ipak od svega jača. Govoreći o ljubavi, ne možemo, i to će nam biti osnova ovog našeg večerašnjeg zajedničkog promišljanja, jer ja nisam došao ovde da predajem, da vam dam nešto što ja kao imam, vi nemate. Ne, nego ovo doživljavam kao jedno zajedničko promišljanje o onome što nam je pre svega potrebno, što nam je korisno i što nam je zapravo jedino na spasenje. Živimo u jednom vremenu, dragi moji, kada u našim domovima vrlo često sebi stavljamo podsjetnik. Obično to biva na frižideru, nekako je to kućni predmet koji nekako ne možemo da mimoiđemo, pa onda dnevne podsjetnike šta treba uzeti, šta bi trebalo zapamtiti, a ne zaboraviti.
I tako interesantne izreke, obično vidim to svuda po svetu, stavljamo na frižider. Nisam ni ja izuzetak. Izreke koje ja imam na mome frižideru su obično u vezi sa čokoladom. I evo, podelit ću sa vama dve. Prva glasi, nadam se da mi neće biti zamereno, da je čokolada najbolji dokaz da je Bog hteo da čovjek bude srećan, već ovde i sad. A druga, ja mogu da odustanem od čokolade, ali nisam od onih koji lako odustaju. Dakle, umesto tih ili pored tih i takvih izreka i opomena i podsjetnika, šta mislite kako bi bilo kada bi se na svakom frižideru krenemo prvo od frižidera, kada bi se našle one najlepše reči ikada izgovorene o ljubavi koje je napisao sveti apostol Pavle. Ajde da ih čujemo svi zajedno. Ako govorim ljudskim i anđeoskim jezicima, a ljubavi nemam, onda sam metal koji zvuči i činele koje odjekuju. Iako imam dar proroštva i znam sve tajne i sve znanje, iako imam svu veru, tako da premeštam i gore, a ljubavi nemam, ništa sam. Iako hraneći siromahe razdelim sve svoje imanje, iako predam svoje telo da bude spaljeno, a ljubavi nemam, ništa sam i ništa mi ne koristi. Ljubav dugo trpi, ljubav je dobra, ona ne zavidi, ljubav se ne hvali, ne nadima se, ne ponaša se nepristojno, ne traži svoje, ne ljuti se, ne uračunava zlo, ne raduje se nepravdi, ali se raduje sa istinom. Ona sve snosi, sve veruje, svemu se nada, sve trpi. Ljubav ne prestaje nikada. Ako je dar proroštva, bit će okončan. Ako je dar jezika, prestaće. Ako je znanje, nestaće. Jer je delimično. Saznajemo i delimično prorokujemo. Kada pak dođe ono savršeno, prestaće ono delimično. Kada sam bio dete, govorio sam kao dete, mislio sam kao dete, zaključivao sam kao dete. A kada sam postao čovek, prestao sam sa detinjarijama. Jer sada gledamo kao pomoću ogledala u zagonetki, a onda ćemo licem u lice. Sada saznajem delimično, a onda ću saznati potpuno, kao što sam i sam potpuno poznat. Sada pak ostaje vera, nada, ljubav, ovo troje, a ljubav je među njima najveća. Da ništa u Svetome pismu, da ništa osim ovoga nije zapisano o ljubavi, verujte, bilo bi nam više nego dovoljno za spasenje. Čitav jedan program vašeg i mog, svačijeg života je utkan u ovim rečima svetog apostola Pavla. Hajde da vidimo prvo kada, zašto i kome je uputio apostol Pavle ove reči. Mi veoma često razmišljajući o tim ranim hrišćanskim vremenima, pogotovo još o apostolskim danima, imamo tendenciju, a u nas Srba je to pogotovo izraženo, da nekako sve preuveličavamo i da sve posmatramo u jednom svetlu koje možda nije baš bilo tako. Pazite, jeste da su to bili veliki dani, ne zbog nekih posebnih uslova u kojima su ti rani hrišćani živeli, naprotiv, nego upravo zbog one ozbiljnosti kojom su prosijavali, upravo zbog one ljubavi koju su međusobno delili. Protivnici naših pravodaca u veri, paganski svet, 1., 2., 3. veka, koliko god da su nas mrzeli, naše pravce u veri, nisu mogli da ne primete jednu stvar. Pa je to čak ostalo zabeleženo i u njihovim dokumentima. Onako sa zluradošću, sa pakošću, ali su ipak rekli istinito. Kaže, pogledaj kako oni jedni druge ljube. Hajde da vidimo da li bi te reči mogle danas da se primene na hrišćanske zajednice rasute po celome svetu. Bogu hvala, pa ih ima. Da ih nema, sunce ne bi sijalo ni ovoliko koliko sija. A da vidimo koliko nas upravo nedostatak ljubavi ili neshvatanje ljubavi po ovom jedino ispravnom kriterijumu koji nam je dao apostol Pavle,
koliko zapravo svi svakodnevno padamo na tom ispitu. Dođemo u crkvu i umjesto da se prvo pozdravimo sa onim ko nas ovde čeka, sa pantokratorom, sa onim koji sve drži, koji sve nosi, sa Gospodom koji je domaćin ne samo svake crkve, nego celoga sveta i svačijeg života. Mi prvo gledamo koga ćemo da vidimo od onih koje poznajemo, pa se ispozdravljamo i siti napričamo, usput se onda nešto kao i prekrstimo, pa onda izogovaramo koga stignemo, a koga ne stignemo to dovršimo telefonom ili danas je tu Facebook. Mi kada smo evo sad je 16 godina, završili našu novu crkvu u Južnom Čikagu u Lensingu, kada je bila osvećena i kada su počela redovna bogosluženja, svet je ustanovio jedan veoma interesantan fenomen. Naime, kada dođu da celivaju ikone u ovom prednjem delu, odmah tu ispod nanosa, sve ono što šapatom izgovore se čuje u dnu crkve. Zato što je crkva veoma akustična. Radio je dr. Kovačević, to mu je bila poslednja crkva, Radoslav Kovačević, inače bečki đak. Umro je par godina posle posvećenja naše crkve, tačnije 2004. godine, već kao 80-godišnjak i preko 80 godina. I onda su me ljudi pitali šta je to, nemamo mikrofone, imamo, ali ne koristimo zato što je zaista veoma interesantna akustika. I onda sam ja nekome rekao, onako šaleći se, ali su oni to dobro shvatili ozbiljno i dobro je da su tako shvatili. Rekao, ne, nisu ni mikrofoni, nisu nikakve akustički efekti, nego je to namerno urađeno, da ne biste jedan drugoga ogovarali. Jer sve ono što se ovde kaže, tamo se čuje, što se tamo kaže, ovde se čuje. I to je, što mi kažemo, držalo vodu jedno vreme i dobro je da je tako. I onda kada sam u jednoj propovedi objasnio da je to zapravo prirodni efekat akustike, s obzirom na materijal, s obzirom na proporcije crkve i tako dalje, na visinu, nekako je ostalo to svima kao jedna opomena da kada se dođe u hram, da bi trebalo razgovarati sa Bogom, sa prečistom Bogom majkom, sa svetima, sa dušama svih onih za koje se molimo, a razgovore koje vodimo jedni sa drugima ostavimo za kafu posle crkve ili za neko drugo vreme. Dakle, apostol Pavle tu negde na razmeđi 6. i 7. decenije piše svoju poslanicu, nalazeći se već tada u gradu Efesu, piše poslanicu, jedno pismo onoj slabašnoj, krhkoj, malenoj grupi hrišćana u gradu Korintu. Šta je bio Korint u prvom veku? Zamislite Las Vegas. Neki su možda bili, uglavnom ste svi čuli kakav je to grad, šta se tamo dešava. Korint je bio otprilike Las Vegas staroga sveta. Pre svega to je bila važna luka, trgovačka luka, što Las Vegas naravno nije, ali i centar svega onoga što Las Vegas čini privlačnim za mnoge i to iz celoga sveta. Pre neki dan u jednom razgovoru s jednim poznanikom nešto se dotakao smo Las Vegasa, pa me pita da li sam bio, rekao jesam, bio sam, pa se prisetih kada sam pre tačno 22 godine vodio hor naših studenta sa našeg bogoslovskog fakulteta u Libertyvilu, jer evo i tamo sam već 27 godina, pa vlasnik jednog od tada najvećih hotela koji se zove ne cirkus jedno, nego cirkus, znači nije dovoljno reći cirkus, nego to treba i ponoviti, znači cirkus na kvadrat, cirkus, ogroman jedan hotel, vlasnik je Srbin i on je hteo da mi, studenti našeg fakulteta i ja, koji sam vodio tada hor, da budemo baš njegovi gosti. I kada smo, vraćajući se iz soba, svi studenti i ja naravno, u mantijama, kada smo prolazili kroz ogroman prostor od lifta
recepcije i do izlaza, a od lifta do recepcije, to je princip po kome je građen svaki hollywoodski hotel, je prostor otprilike ili polovine ili čak celog fudbalskog stadiona, jedan lavirint sa svim tim aparatima za kockanje i tako dalje. Pa ko odoli, svaka mu čast. I jedna bakica je prišla nama, ovako smo išli u povorci, žureći se ka izlazu, kaže, izvinite, molim vas, iz kog ste vi plemena? Sad da ja njoj ne objašnjavam ko smo i odakle smo i šta smo, ja se prisjetih one reči koju je često tada pominjao pokojni Milić od Mačve, rekao, gospođo, mi smo iz plemena koje je starije od ameba. Ona je uzela, zabeležila to u svoj notes i otišla. Dakle, Las Vegas staroga sveta, to je bio Korint. Centar trgovine, ali centar kocke, centar prostitucije, centar svega onoga bez čega svet, nažalost, ni danas ne može. Ali i u tom i takvom svetu apostol Pavle je duhovno porodio jednu grupu onih koji su se opredelili za Hrista. I onda, da bi ta krhka, malena grupica prvih hrišćana u Korintu opstala, apostol Pavle polazi od onoga što je najpotrebnije. Da im praktične savete. Šta je to ljubav? Ljubav kao nešto što dugo trpi, što nikada ne prestaje, što ne zavidi, ne nadima se i tako dalje. Sve ovo što čusmo na početku. Interesantno da je tih godina, tu negde, krajem 6. početkom 7. decenije, zapravo već početkom 8. decenije 1. veka, Korint dobio novog gradonačelnika koji je bio nekako spreman da bude sklon hrišćanima, odnosno da ne bude baš otvoreni neprijatelj hrišćana. U Korintu je živelo 6-7 različitih naroda i, kako bi se to kod nas reklo u starome kraju, narodnosti. Dakle, višejezični, multikulturalni grad. Danas svi govore o nekoj multikulturalnosti koja, koliko vidimo, ne donosi baš neke velike plodove. U Korintu je tada, rekli bismo današnjim jezikom, vladala jedna liturgijska anarhija. I apostol Pavle počinje da uvodi red u to, ali počevši od onoga što zapravo nadahnjuje bogoslužbeni život, to je ljubav. Bogosluženje nije forma. Bogosluženje ima svoj smisao, a ljubav nadahnjuje taj smisao. I osnovna poruka jeste zapravo ljubav. Po nekim tumačima, tačno govoreći, ta poslanica je pisana 57. ili 58. Neki kažu 67. ili 68. godine. U svakom slučaju tu negdje na razmeđi prve i druge polovine 1. veka. I apostol Pavle počinje veoma jasno i kaže, ako jezicima ljudskim i anđelskim govorima ljubavi nema ništa sad, onda sam kao metal koji zvuči i činele koje odjekuju. Apostoli, posebno apostol Pavle, nikada jednu jedinu reč nije upotrebio slučajno. Pa ovo činele koje odjekuju, upotrebio je grčku reč alalazon. A to je zapravo onomatopeja ženskog naricanja. Postojale su, postoje i danas, u nekim narodima, pa i u našem. Narikuše, žene koje nariču, profesionalno narikuše. Tako i onda. Onomatopeja tog ženskog naricanja je bila alalazon. Nešto što u suštini baš i nema nekog svog pravog sadržaja, ali je tu da bi se popunila praznina, ta zvučna praznina. Upravo tu reč koja je bila veoma razumljiva svakom ondašnjem žitelju Korinta i staroga sveta uopšte, upravo je tu reč apostol Pavle upotrebio. Dakle, tek kada shvatimo da smo bez ljubavi, činele koje zveče i metal koji odjekuje, da smo ništa drugo nego onomatopeja nečega praznog, ako ljubavi nemamo, onda tek možemo da krenemo u one pozitivne osobine, zapravo šta ljubav jeste. Ljubav je pre svega pokretačka sila.
stvara svet iz ljubavi. Čovek kao vrhunac stvaranja iz ljubavi. Zašto? Zato da bi čovek bio vazda u jednom dijaloškom odnosu sa Bogom i da bismo bili u istom takvom odnosu jedni sa drugima. I sad pogledajte što smo mi napravili od ovoga sveta. Da ljudi jedni drugima umesto da ulepšavaju, ljubavlju osmišljavaju i pune život, mi zapravo jedni drugima zagorčavamo život. Ima jedna veoma dopadljiva, istinita, gorko istinita izreka koja kaže: u svetu postoje samo dve vrste ljudi, oni koji imaju čir i oni koji drugima zadaju čir. Istina, mnogi naši problemi zdravstvene prirode, svi su oni psihosomatskog porekla. I to kako živimo, kako razmišljamo, kako volimo, odnosno kako ne volimo, se odražava ili na kardiovaskularne probleme, kod onih koji su eksplosivnije naravi, jer pazite, karakter donosimo sa sobom. Ili pak oni koji gutaju, koji trpe, stradaju od gastroenteroloških problema. To su čiraši, dakle, postoje čiraši i oni koji drugima zadaju čir. Ukratko govoreći, ali nije daleko od istine. Dakle, ljubav je nešto što dugo trpi. Ljubav je dobra, ona ne zavidi. Ko danas ume, hoće i može dugo da trpi? Oslušnite samo koliko nam naš prelepi, prebogati srpski jezik približava pojedine reči i ukazuje na značenje. Danas se svi žalimo kako nemamo strpljenja. Ne možemo imati strpljenja ukoliko nismo spremni da trpimo. Strpljenje proizilazi iz trpljenja. Vidite koliko je jezički blisko, povezano. Ne kaže se uzalud u Svetome pismu: trpljenjem vašim spasavajte duše svoje. Trpljenje, ili kako je to naš narod biblijski ukorenio, iznedrio u onoj kratkoj, mudroj izreci: trpe, spaše. Danas niko neće da trpe. Nedavno je objavljen jedan podatak, istina u Danskoj, ali podatak u vezi sa Amerikom. Naime, Amerika čini 5% svetskog stanovništva. No, to je konstatacija, činjenica. Ali, ono što sada nije u redu, tih 5% koristi 86% svih proizvedenih lekova i medicinskih sredstava koji se proizvedu u svetu. 5% koristi 86%. S tom slikom, ne samo da nešto nije u redu, ta slika nije normalna. Zašto? Zato što čovek, savremeni Amerikanac, više neće da trpi ni onaj najmanji bol. Problem je što se ta i takva Amerika uticajem, nemanjem volje, nemanjem zapravo smisla za trpljenje, pa onda i strpljenje, širi svuda po svetu. Svuda po svetu. Prošetajte se samo Beogradom ili uđite u gradski prevoz u Beogradu, pa ćete vidjeti kako strpljenje doživljava, odnosno nestrpljenje, doživljava svoju erupciju svakoga dana. Samo stanite mirno i udarajte recke koliko ćete psovke čuti u tramvaju ili autobusu. Da li, dragi moji, možete u onim odnosima koje biste okarakterisali kao odnos ljubavi prema roditeljima, prema supruzi, prema deci, prema prijateljima, prema rodbini, da li možete zaista da prepoznate trag ljubavi, ali ove ljubavi o kojoj govori sveti apostol Pavle? Šta se dešava kada dođemo u konflikt jedan sa drugim? Šta prvo uskraćujemo jedni drugima? Ljubav. Odnosno ono što smo mi mislili da ljubav jeste. I pazite, tu smo toliko detinjasti, apostol Pavle kaže: kada sam odrastao, prestao sam sa detinjarijama. Biti kao dete je jedno, to je kvalitet, to je vrlina. Biti detinjast za odraslog čoveka koji bi trebalo da bude i zreo, ali kako naš uvaženi
Vladeta Jerotić kaže, nikada nismo dovoljno zreli, a sveti vladika Nikolaj, mudri, ohridski, žički i libertivirski, kaže, kako nas je mnogoletnih, a malo punoletnih u smislu zdravih, onih koji su zaista dosegli da budu zreli, malo nas je zreli. Dakle, šta mi prvo činimo? Prvo uskraćujemo jedni drugima ljubav. Ne volim te više. Ako ikada, ikome, to možete da kažete, to vam je najbolji znak da tu osobu nikada niste ni volili. I ako ikada, iko vama to kaže, to vam je najbolji, a kako bolan, ali istini znak da vas ta osoba nikad nije volela. Pazite, svi mi, stvarajući neku svoju sliku ljubavi, razmišljajući o ljubavi, kada počnemo da razmišljamo kao deca, kao tinejdžeri, gradimo jedan ram u svojim mislima. I mi idemo sa tim ramom kroz svet. Znači, ja sam zamislio da ljubav treba da izgleda ovako i da stane u taj ram. I onda tražim osobu koja će da stane u taj ram. I onda me neko privuče nečim i kaže, evo, ova osoba tačno se uklapa u ovaj ram. I onda se ja kao zaljubim, pa onda kaže mi da volim, rešim se da se oženim, da se udam i tako dalje. I sve to tako izgleda dok je ta osoba u ramu. Mislim, vrlo brzo ta osoba, svako od nas ima to iskustvo, učini nešto, kaže nešto i iskoči malo iz rama. I onda vi kažete, nisam je tako poznavao ili nisam znala da je takav. Pa naravno da je nisi poznavao zato što je nisi uopšte poznavao. Za poznavanje je potrebno vreme. Zaljubljenost je divna stvar. To je onaj prvi stepenik bez koga ne biva ljubav. Ali ako sve ostane samo na zaljubljenosti, pa ako je još to zagrljeno samo erotskom privlačnošću, onda je to zaista veoma tužno. U momentima iskričava, ali u suštini tužna i prazna priča. Ako se ne pretvori u ljubav koja će dugo da trpi. Šta mislite kako bi ovaj svet izgledao kada bi se Bog vodio našom logikom? Kada bi Bog koristio način razmišljanja koji mi koristimo? Pa onda kažemo nekom, dobro, oprostit ću ti, oprostio sam, ali više neću da imam ništa sa njim. To je način kako mi obično reagujemo. Iskreni smo, moramo bar u ovom periodu vaskršnje radosti sa sobom i među sobom pre svega iskrenost da delimo. Jel tako? Tako je. Da je Bog rekao, dobro, oprostit ću ljudima, ali neću više ništa da imam sa njima. A on ne samo da nije hteo ništa da ima sa nama, nego i sina svoga jedinorodnoga dao. Pa sin, kada su ga ljudi, među kojima je propovedao, čuda činio, mrtve njihove vaskrsavao, slepove od rođenja, evo sutra je nedelja o slepom, vid vratio, ti isti ljudi ga razapeše. I šta je on sa krsta rekao? Nije rekao, a vidjet ćete vi kad ja dođem drugi put. Ne, oče, oprosti im, jer oni ne znaju šta rade. Ko to od nas danas može da kaže? Pazite, nije uopšte važno da li smo hrišćani ili ne. Važno je da mi kažemo mi smo hrišćani. Zaboravimo, treba biti hristolik, a ne hrišćanin. Biti kao Hristos, naravno, ne možemo nikada, ali da nam to bude cilj, da nam to bude ideal, pa i kada padnemo brzo da ustanemo i da krenemo dalje. Sveti Epifanije, jedan od najvećih duhovnika druge polovine 20. veka u Grčkoj, starac Epifanije, najobrazovaniji grčki monak druge polovine 20. veka. Odbio da bude profesor univerziteta, odbio da bude akademik, odbio da bude episkop, odbio da bude iguman svih grčkih manastira zajedno i samo je hteo da bude ispovednik u jednoj crkvi u Atini i to je i bio. I čitava intelektualna i duhovna elita današnje Grčke u velikoj meri su duhovna čada starca Epifanije. On nam je ostavio jednu sjajnu izreku. Kaže, moje srce ima samo ulaze, izlaze nema.
ko jednom u njega uđe, tamo zanavek ostaje. Primam ga onakvim kakav jeste. Od čega mi danas, pogotovo u emotivnom, pogotovo u psihičkom pogledu, najviše patimo? Pa patimo te duhovne i duševne promaje, zato što nam srca imaju toliko vrata, bezbroj ulaza, a još više izlaza. Svaki čas neko u to srce uđe, ali još više njih iz tog srca izađu. A starac Epifanije kaže, moje srce ima samo ulaze. Šta to znači? Znači svakom dati slobodu da bude ono što jeste. Ko je prvi koji ugrožava tu slobodu? Znam da će se sada mnogi štrecnuti. Pa prvi su roditelji. Roditelji koji ne umeju da puste svoju decu. Dete treba umeti pustiti. Nemoj da gledaš u mamu, pustit ćete kad dođe vreme, još je rano za to. Šta mi činimo? Mi se prosto patološki vezujemo, pa onda imamo bezbroj onih koji su odavno prestali da budu deca. Naravno, mi uvek ostajemo deca svojih roditelja, makoliko godina da imamo, ali ako imamo i 27, 28, i 37, i 38, i 57, i 58, mnogi takvi sinovi i kćeri ne mogu da učine jedan jedini korak dok mama uglavnom ne kaže i dok se mama sa tim ne saglasi. Jedne godine pozvao me jedan lekar, jedan od vrhunskih čikaških psihijatara. Kaže, imamo ovdje jednu vašu parohijanku i ne možemo baš da odgonetnemo o čemu se ovdje radi, a ona je zaželjela da vi dođete da je posjetite, pa eventualno nešto zajedno da učinimo. Ja sam sat vremena razgovarao sa trojicom vrhunskih čikaških psihijatara, sva trojica su Jevreji. Znam ih po čuvenju, po njihovim knjigama. I kažu, otidite sad da vi razgovarajte sa njim. Ja sam otišao. Nećemo je pomenuti pravo ime, upokojila se Bog dušu da joj prosti. Međutim, ona je činila ono što mnogi roditelji danas čine. Počela je emotivno da uslovljava i da ucenjuje svoje dete. Prvo, što mnogi roditelji tamo, a pretpostavljam da i ovdje, ali u Americi, što to je još mnogo više izraženo, prosto uslovljavaju svoju decu, ucenjuju svoju decu, znači mora da se oženi Srpkinjom, da se uda za Srbina. To bi bilo jako lepo kada bismo se međusobno svi ženili i udavali. Ali to što je neko Srbin, nije istovremeno i garancija da će to biti osoba sa kojom ću se ja razumeti. I sad vam govorim ono što nije moje mišljenje, nego što je statistika. Najveći procenat razvoda brakova među našim u Americi su upravo srpsko-srpski brakovi. Oni najviše stradaju. Zato što mnogi mladi ljudi popuste, pa se ožene Srpkinjom, pa se udaju za Srbina, a kažem, samo po sebi to nije garancija. I njoj se nije dopalo što je sin pronašao, pazite, Srpkinju, iz dobre porodice, školovan, lep, tamo je rođena, odlično govori srpski. I sada je ona naumila da pobegne u bolest, misleći da će ta njena bolest zaustaviti njenog sina. I ona je počela da izmišlja neke glavobolje. Ovi su zvali sve moguće i nemoguće specijaliste, pa se onda žalila na oči. Zvali su i neurologi i na sva moguća ispitivanja, ništa nisu mogli da pronađu, ni neurološki, ni oftalmološki. Pa su onda pozvali mene. Ja sam otišao kod nje, zvaćemo je Smiljka. Nije se zvala Smiljka, ali zvaćemo je Smiljka danas. Pa dobro, Smiljka, je se spremao za svadbu, pitam je ja. A, pa neće biti svadbe, oče, neće biti svadbe. Ja sam bolestan, a mogu i da umrem. Neće biti svadbe. Rekao, bit će svadbe, Smiljka, bit će. Pa neće biti, oče, neće, meni je jako teško, ne može. Rekao, Smiljka, ajde kaži mi, molim te. Je li buduća snaja Srpkinja? Pa jeste. Je li lepa? Pa ne mogu da kažem jeste. Je li iz dobre kuće? Jeste.
preko Smiljka, imaš dva moguća izbora. Ili ćeš što pre da prestaneš da zavodiš za Kovač planinu ove lekare, koji naravno sve ozbiljno shvataju, pa ćeš da izađeš iz bolnice što pre da bi igrala u kolu, ili ćeš ostati ovde, a svadbe će biti. Pa neće biti, rekao, bit će Smiljka. Pa ko kaže? Ja kažem. Tako sam se dogovorio sa sinom i budućom stanjem. I oni bi se venčali bez mene. Rekao, da, ako si toliko tvrdoglav i spremna na takav način da ucenjuješ svoga sina, koga navodno voliš više od svega, mi ćemo svadbu obaviti bez tebe. Posle 3 dana je izašla iz bolnice. I naravno da je bilo svadbi. I sad, druga strana priče, kako to često biva, znate koju je gledao poslednjih 8 meseci, kada je bolovala ta snaja koju nije želela i koju nije htela, i ko je oči zatvorio, ta snaja, i ko je danas redovno čini parastose i pali sveću za nju, ta snaja. Dakle, i to smo mi. Ljubav se ne hvali, ljubav se ne nadima. Ali mi vrlo često volimo da se hvalimo i volimo da se nadimamo. Jedan od prvih uslova koji smo imali gradeći našu crkvu je da nigde ni na jednom mestu, ni na jednom predmetu ne bude napisano, uklesano, izrezbareno ili već bilo šta ime darodavca. Svako je dao onoliko koliko je mogao. Kaže naš narod, ne daje onaj ko ima, nego onaj koji hoće. Onaj koji hoće. Ljubav se ne nadima. Evo vam jednog primjera divnog nenadimanja. I to je primjer o kome Srbi širom sveta treba da čuju. I ja veoma često to pominjem. Godina 1999. 78 dana bombardovanja Srbije od najmoćnijih strana, najmoćnijih zemalja sveta, nažalost, i sramotu predvođene Amerikom. Čujemo mi da se u jednoj crnačkoj baptističkoj crkvi u Čikagu svake srede održavaju specijalno bogosluženje i molitve za mir u Srbiji. Niko ih nije pitao, niko ih nije molio. Oni ne znaju ni ko su Srbi, ne znaju ni gde je Srbija, oni se mole za Srbiju. Ja kada sam to čuo, pozvao sam njihovog pastora, pitao je to tako, kaže, jeste. Kaže, u ostalom, izvolite, dođite u prvu sledeću sredu, dođite, budite sa nama. I ne da sam otišao, nego sam poveo i porodicu i nekoliko svojih parohijana. Par sati pre mog polaska, na svu sreću, on me pozove i kaže, molim vas, kažite mi broj vaših registarskih tablica i kako izgledaju vaše kola, koje su boje i koji model. Pa ja, ako naivno, zašto? Zato što nećete moći da priđete još 3 ulice pre crkve. To je sve zakračeno. Imaćemo redare, ja ću njima dati broj vašeg automobila, da će vas oni sprovesti do crkve. Ne 3, nego 4 ulice sa sve 4 strane u prilazima toj crkvi su bile prepune. Oni su kupili jednu staru napuštenu rimokatoličku crkvu, ogromna crkva u kojoj može da stane blizu 2000 ljudi. Ogromno nešto. To se nažalost tamo često dešava. Delovi gde su nekada živjeli Poljaci, Irci i tako dalje, naši, prazne se, ljudi jednostavno odlaze u predgrađa i ostavljaju svoje crkve. Crkva ide za narodom, zidaju se nove crkve, te zaista predivne, građene u stilu starih evropskih katedrala, baš bukvalno katedrala. Te crkve sada nema ko da izdržavaju. Onda ih na svu sreću uzimaju hrišćani drugih denominacija. Ovu su uzeli baptisti. Koliko je bilo sveta u crkvi, 2 puta više je bilo sveta oko crkve. I sve se preko zvučnika pratilo. A na prostoru od crkve, crkva nije daleko od autoputa. Na prostoru koji se vidi iz jednog i iz drugog pravca kako se ide tim autoputem, stavili su ogroman jedan transparent koji ne bi mogao da stane od jedne do druge strane, od severne do južne apside ovde, pa sigurno nekih 7-8 metara širine. Prestanite bombardovanje Srbije. Stop the bombing of Serbia. Ja sam bio, blago je reći, šokiran i obradovan.
i obogaćeni. Da negde u svetu postoje ljudi koji nešto čine za nas, a da ih pritom niko nije pitao i oni to ne smatraju kao neki poseban podvig. Ne nadimaju se. I onda je njihov pastor mene zamolio i rekao, da li biste se vi vratili mojim vernicima? Rekao, kako da ne? I kaže pastor Reverend Meeks njima, kaže, draga braćo i sestre, mi se evo već nedeljama molimo za mir u Srbiji. A sada ću da kažem i pred sveštenikom koji je čovek Srbin, pravoslavni sveštenik. Njemu ću da kažem zašto se mi molimo za Srbiju. Zato što smatramo da je to nepravda. Nepravda koja se čini u naše ime, mi smo Amerikanci, od naših poreza se finansiraju te bombe, mi se sa tim ne slažemo. Mi ne znamo mnogo o Srbima, ali znamo da je to hrišćanski narod. Znamo da je to narod koji nikoga nije napao, koji nikoga ne ugrožava, to jednostavno nije u redu, to nije po Bogu. Ne znam kakva politika da se vodi. Pazite, crnci, baptisti. Ja njima kažem, drago moji braćo i sestre, bili smo u periodu posle Vaskrsa. Bombardovanje je počelo 22. marta. Bila je sreda. Mi smo bili na pređeosvećenoj liturgiji. A kada sam otišao kod njih, pevao se Hristos Voskres. Rekao, verujte, ja sam toliko danas obuzet jednom neiskazanom radošću, da prvo što želim da podelim sa vama i time vam se zahvalim, jeste jedna uskršnja pesma koju mi pevamo svih ovih 40 dana od Vaskrsa do Spasovdana, pa sam im opevao Hristos Voskrese. I onda rekao par nemuštih reči da bi imali kakvog takvog pojma o tome, ne samo gde Srbija jeste, nego ko su zapravo bili i ko jesu Srbi. I ostali smo do dana današnjeg u vezi ta parohija i ta crkva i naša parohija u Južnom Čikagu. Dakle, niko ih nije molio, niko od njih to nije tražio i oni su do kraja bombardovanja svake srede obavljali ta bogosluženja, moleći se za mir u Srbiji. Šta ćemo sada sa onim rečima kada apostol Pavle kaže ljubav ne zavidi? Šta ćemo sa zavišću? Pazite, nemojte nikada brkati zavist i ljubav. To su psihološki dva odvojena stanja. Za zavist je potrebno dvoje, za ljubomoru je potrebno troje. Zavist je jedno, ljubomora je drugo. Najmudrija Srpkinja, Isidora Sekulić, najmudrija Srpkinja 20. veka, Isidora Sekulić je lepo jednom napisala i svima nam poručila. Ono što drugi ima nije ono što ja nemam, nego ono što meni nije dato. Tačka. Nema, ali nema. Ono što ja nemam nije ono što drugi ima, nego ono što meni nije dato. A zašto mi nije dato? To Bog zna. I ja ću jednog dana saznati. Možda upravo radi moga dobra. Upravo da se ne bih nadimao. Kada me ljudi pitaju kako je u Americi, pa ja kažem, za mene Amerika što se našeg sveta tiče, a to može da bude primenjeno na svaku našu zajednicu u rasejanju, svako to rasejanje je nalik lakmus papiru. Znate, onaj lakmus papir u kemiji, pa da ga stavite, vidite reakciju po boji. Kada čovjek dođe u tu neku Ameriku, ili u tu neku Švajcarsku, ili u tu neku Švedsku, ili u tu neku Austriju, ili u tu neku Južnu Afriku, ili već bilo gde Australiju, Novi Zeland, pa stekne kakvo takvo, varljivo, ali kakvo takvo materijalno obezbeđenje, koje jeste od danas do sutra, ali je tu bar neko vreme, onda se zaista pokaže kakav je ko. Često čujete od ljudi, kaže, kad bi ja imao to i to, ja bi uradio to. Pa kada postigne to, ne uradi ni jedan jedini deo od onoga što je rekao, kad bih ja imao. Zato naš narod kaže, ne da je onaj ko ima, nego onaj koji hoće. Ljubav ne uračunava zlo. Drugim rečima, ljubav ne zlopamti. Sveti Marko Podvižnik, divan jedan sveti otac i veoma pronisljiv i dubok pisac, kaže, zlopamćenje je najgora osobina za hrišćanina, koja je u stanju da uništi sve vrline zlopamćenja.
neću ti to zaboraviti. Pa ga onda gledate upravo kroz te naočare, njega ili nju. Pazite, mi vrlo često ponavljamo one reči: oprostiti moramo, zaboraviti ne smemo. O toj vrsti zaborava na koju je mislio blaženopočivši patrijarh German kada je izrekao te reči u Jasenovcu, on nije mislio, aha, zlopamtit ćemo. Ne. On je mislio na onaj zapravo koji će nas podsjećati u jednom istorijskom smislu da ne zaboravimo ko smo, ali ne u smislu zlopamćenja, jer suštinski ono opraštanje koje istovremeno i ne zaboravlja nije nikakvo opraštanje. Zaboravio sam, to znači oprostio sam. Ne podsjećam se stalno na to. A otrov zlopamćenja, dragi moji, u tome nešto ću ja svojim zlopamćenjem i negativnim mislima prema svom bližnjem ili daljem nešto nauditi. Ne. Problem je u tome što je to bumerang koji se meni vraća. Onaj koji gaji mržnju, zlopamćenje i svu skalu negativnih stanja i osjećanja, on zapravo sebe iznutra nagriza i sebe razboljeva. Kaže, fenomenalno, zaista je fenomenalan dr. Bernie Siegel, prevedena je na srpskom njegova sjajna knjiga Ljubav, medicine i čuda, kaže, ne postoje neizlečive bolesti, postoje samo neizlečivi bolesnici. Okrenite se malo oko sebe, razgovarajte sa ljudima, vidjet ćete da postoje ljudi koji mogu da se identifikuju jedino sa svojom bolešću. On nema o čemu da priča ako to jutro nije merio pritisak. Pa pazite, već sama ta atmosfera pripreme za merenje pritiska, normalno da će vam potići pritisak. To nije realan pritisak koji tada ostavimo. Ja moram sada da pilule pa ovo. Postoji toliko prirodnijih, normalnih, delotvornijih načina. Pritisak je najmanji, ali je vrlo simptomatičan. Kao somatski izraz onoga što nije nastalo u telu, nego je dugo vremena taborilo u duši i onda kada nismo uspeli ni da zaboravimo, a neko li još i da oprostimo, onda je to jednostavno izbilo. Pazite, danas naučnici tvrde govore, većina čak i svih kancerogenih problema su psihosomatske prirode. Mi sami sebe razboljevamo. Zato što smo neprestano u lavirintu mahom negativnih stanja i osjećanja. Dakle, ljubav ne uračunava zlo. Ljubav se ne raduje nepravdi, ali se raduje sa istinom. Mi svi kažemo kako se radujemo uspehu svoga bližnjega. Koga lažemo? Pa kod nas Srba, ništa se toliko ne zaboravlja i ne prašta kao uspeh. Ali problem je što je to osobina koja zahvata ceo svet. Čemu danas uče našu decu? Da budu competitive. Znači, ovaj koji je pored mene, on nije moj bližnji, on je moj konkurent, on je moj takmac, on je moj suparnik. To nije moj sabornik, to je moj suparnik. Pa sad on će stići pre na ono mesto koje pripada meni. Nećeš. Pa tako obučavamo svoju decu. Da bude jači, brži, bolji, lepši, ne znam šta je sve šta. Pazite, postoji zdrava, psihološki zdrava konkurencija jedino u određenoj meri, samo u sportovima, gde vas uspeh drugoga motiviše da i vi postignete taj uspeh ili još da budete bolji. Danas se na svim akademijama na kojima se obučavaju sportski treneri u svetu izučava, ne samo pominje, nego izučava, psihološki izučava slučaj koji se desio na specijalnim olimpijskim igrama u Salt Lake City. Krajem 90. godina. Znate, svake 4. godine su redovne olimpijske igre, onda u drugim godinama, posle 2 godine su specijalne olimpijske igre za one koji su na bilo koji način
uskraćeni za ovo ili ono, telesni ili neki drugi nedostatak. Tu su kategorije mnogo rastegljivije, pa u istoj kategoriji imate i muškarce i žene i razlika može da bude i do 10 do 15 godina i tako dalje. I u trci na 50 metara bilo je 10 takmičara i kada je dat znak na startu, najmlađi učesnik, dečkić je 13 godina, koji je imao tabane koji nisu bili usmereni ka napred, nego su bili ovako popreko. I on je sebe uspeo da osposobi sa takvim tabanima da trči. Međutim, desilo se nešto, on se sam sapleo jedan od drugu i on je na samom startu pao. Pa jedna krupna crnkinja koja je učestvovala u trci, koja i tako se ponašala i kada je stajala u stavu mirno i kada je trčala, jednostavno glava kao da je se okretala skroz. Tako je trčala. I zahvaljujući tom njenom okretanju, ona je uspela da vidi ovog mališana koji je ostao da leži na samom startu. A kako je Bog dao tako krupnu, ona je raširila ove ruke i rekla svima: stani! Svi stani! I onda se ta grupa od 9 ljudi okrenula i polako, laganim korakom krenula do tog dečkića. 60.000 ljudi na stadionu. Pardon, ne su, izvinjam se, rekao sam pogrešno. Stvar nije Salt Lake City, nego Seattle, država Washington. 60.000 ljudi je zaneneo stojeći. Oni su polako prišli tom dečku i ta crnkinja ga je uzela za ramena, a on je onako u svom gnevu, u svojoj nemoći, u svom bolu udarao i dalje rukama po zemlji. A ona mu je rekla: nemoj da budeš lud, šta se ljudiš? Pa nismo mi došli ovde da se takmičimo, mi smo došli da se radujemo. Pa ste nije čak rekla: mi smo došli da učestvujemo. Još važno je učestvovati. Ne, mi smo došli da se radujemo. Onda je žiri bio pred veoma teškim zadatkom, jer oni su svi, njih 9 podigli tog mališana i onda su lepo, laganim korakom, nisu trčali, svi zajedno, zagrljeni ovako, došli do trake koja je bila na cilju. I onda su gledali da svi u isto vreme tu prekinu traku, tako da nisu mogli sad čiji je stomak manji ili veći, ko je zapravo bio prvi, i doneli su mudru odluku. Svih 10 takmičara je dobilo zlatnu medalju. Taj primer, dragi moji, se izučava na svim trenerskim akademijama sveta. To bi moglo da se primeni na svakoga od nas. Nismo došli ovde da se trkamo, da se takmičimo ovde na ovu planetu, nego smo došli da se radujemo. Pogledajte šta smo uradili jedni sa drugima, pogledajte šta smo uradili sa ovom planetom. Danas se svuda govori o potrebi zaštite čovekove sredine, čišćenja vode, vazduha, zemlje. Aman zaman. Ne može zagađen čovek da čisti zemlju, vodu i vazduh. Prvo mora sebe da očisti. To jednostavno ne bi. Kaže jedna divna misao. A posle ćete čuti ko je rekao. Ova naša divna, plava planeta nalik je prelepom, gizdavom konju koga jaše pijani i poludeli jahač. Savremeno zvučeća misao, a izrekao ju je niko drugi nego Sveti Teodor Studit u 10. veku. Jedan od najbriljantnijih vizantijskih pesnika. Sveti Teodor Studit, pazite, i tada je bila prisutna ekološka svest. Nema delotvornijeg ekološkog sistema nego što je to vaskrsenje koje obnavlja prirodu, obnavlja tvar. Jer jedino obnovljeni, očišćeni čovek može onda da čisti i zemlju, i vazduh, i vodu. Sve dotle dok samoga sebe ne očisti, ovaj svet će biti prljaviji i prljaviji. Zato što smo mi prvi. Jedno bez drugog ne ide. Čišćenje okoline ne ide bez čišćenja samog čoveka. Dakle, ne treba se radovati nepravdi. A to je toliko prisutno, pazite, jedan od velikih svetih otaca, Sveti Jovan Zlatoustih, autor liturgije koju služimo svake nedelje i praznika. Uglavnom, osim kada nije post, pa služimo Vasilijevu liturgiju. Kaže, kako?
da zaustavim to zlo u sebi, da se ne radujem kada vidim da moj bližnji strada. Jedna takva iskrenost pre svega, ali on imao smelosti da to prizna i da se bori protiv toga. A mi ne samo da ne umemo da se radujemo uspehu, nego mi uživamo kada neko padne. Pa onda još i mi priđemo, pa onda još malo zatabanamo da bi bio tamo dole, sigurniji, tamo dole, gde si pao. Kaže sveti Isak Sirin, ako vidiš da tvoj brat greši i da pada, pokrij ga mantijom svoje ljubavi. Nemoj ići odmah na Facebook. Nemoj razglašavati. Čime se mi danas bavimo? Ko, gde, s kim, kada, zašto? Jeste čuli? Ima tu nešto. Pazite, danas je svet podeljen, ne samo na one koji imaju čin i koji drugima zadaju čin, danas je svet preko ogromne populacije žitelja Facebook lenda, svet podeljen na dve vrste. Ili su u pitanju egzibicionisti koji svaki svoj korak moraju da podele sa svetom, ili su u pitanju vojeri koji jednostavno prazninu svog života moraju da popunjavaju sadržinom života onog drugog. Aman zaman. Aman zaman. Pre 2 godine bio Svetski kongres američkih pedijatara. To nije svetska konferencija, ali zbog broja učesnika, a tu dolaze pedijatri iz celog sveta, jako je striktno vezana za američki pedijatra. To je najveća konferencija pedijatara u svetu. Svake godine se održava u drugom gradu. Pre 2 godine su pedijatri, njih 2400 američkih, plus gostujućih je bilo preko 1000. Uputili kao zaključak konferencije molbu, apel, preklinjanje roditeljima, koje je glasio: roditelji, ako želite dobra svojoj deci, bacite od njih mobilne telefone, androide i sve ostalo tome slično. Kompjuter samo u kontrolisanoj meri i u onome što je u vezi sa školom, baš što se mora. Pričajte vašoj deci, pričajte sa vašom decom, razvijajte im maštu, vodite ih na mesta koja su znamenita u vašem gradu, uspostavljajte odnos sa vašom decom. Pazite koliko smo mi čudnovati i koliko zapravo kroz to ne volimo svoju decu. Pa lakše mi je naravno da on sedi tamo sa nekim kuticama, bez obzira da li ćemo kutiju nazvati televizor ili će kutija biti kompjuter ili tabloid ili tablet ili ovo ili ono, ili ovo mobilno čudo malo, koje nije tako da je bar telefon pa ni pojadan, nego tu je sada sve smešteno. I samo se ti igraj i samo ti budi miran. Normalno, pa i ja kao roditelj znam da mi je nekad potrebno da imam neki svoj mir i da je mnogo lakše da se dete zabavlja tamo nečim. Ali pazite kada sada koliko smo mi zapravo licemeri, koliko lažemo, ajde što lažemo jedni drugi, nego lažemo svoju decu. S jedne strane vodimo računa o tome s kim se naša deca druže, ili tako je, i to je jako dobro. A sa druge strane, širom otvaramo vrata naših domova i što je još gore, vrata naših srca i srca naše dece, koje kakvim spodobama, koje nesmetano ulaze kroz ekrane, televizora, kompjutera i ostalih čuda. Takve spodove da vam se pojave na vratima, da zazvone, pa vi prvi, ja prvi, ne bi ih primili u kuću. A to je predmet razonode naše dece. Koja crna razonoda. Pogledajte ko nama u rasejanju. Sada kada su me pitali u Beogradu šta matica može da učini za iseljeništvo. Samo jednu jedinu stvar, rekao sam, da prestane da bude maćeha i da bude majka. Ali bar da prestane da bude maćeha. Pogledajte šta vi nama šaljete. Šaljete nam ono što je vrhunac subkulture i nekulture i propagirate time nazovi kulturu. Ko danas gostuje po Americi, po Austriji, po Švajcarskoj, po Švedskoj? Po
srpska narodna muzika. To nema veze ni sa srpskim, sa narodom još manje, a s muzikom po najmanje. Jer pevaju ljudi bez sluha. I to je srpska kultura. Pazite, ja znam da ako dovedem istoričara umetnosti ili kada smo dovodili pokojnog Ljubu Tadića ili Ružicu Sokić sa njenim monolozima, da ne možemo računati na hiljade ljudi koji će doći. Neka dođe 100. Mi zaboravljamo, nije važno koliko nas ima, važno je kakvi smo. I ko su danas uzori i primjeri našoj deci. I to je onda ljubav što mi njima pružamo. Ajde, budemo bar iskreni sami sa sobom. Jedan od velikih ruskih duhovnika 20. veka i sve pravoslavnih, otac Aleksandar Jelčaninov, precizno je rekao u dnevniku jednog sveštenika, sjajna jedna knjiga, na mnogim jezicima postoji, prevedena je, rekao je sljedeće: dva glavna vida čovekove ludosti su zapravo megalomanija i manija gonjenja. A one su moguće samo zato što su potpomognute sebeljubljem. Čovek danas voli samoga sebe, a u stvari ne voli samoga sebe. Kada bi zaista voleo samoga sebe, on bi bio mnogo zdravije bi razmišljao i bio bi mnogo čistijeg zdravlja. Kaže jedan grčki starac sa ostrva Ios, upokojio se ne tako davno, 1960. godine, starac Antim. Kaže, Bog ne odvaja pravednika od grešnika i ne poredi lukavog sa dobrim. Pčelu, ako se kocka šećera ili nešto drugo slatko nađe na gomili smeća, pčelu ne zbunjuje ta nečistoća, te će ona odleteti da zgrabi taj šećer ili slatkiš kako bi se pripremila za proizvođenje meda. Isto tako i Bog. On ne vidi gde se čovek nalazi u grehu ili u vrlini, u dobru ili zlu. Bog, da bi pomogao čoveku, vidi samo onaj trenutak koji čoveka približava njemu. A mi uporno težište stavljamo na svim onim momentima, satima, godinama, kada smo daleko od Boga, umjesto na onom momentu koji nas približava Bogu. Kada smo najbliži Bogu? Kada praštamo. Kada smo najbliži Bogu? Kada volimo. Ljubav sve snosi, sve veruje, sve mu se nada, sve trpi, kaže apostol Pavle. Pa danas ni deca više svemu ne veruje. Barem se roditelji mogli nekada da ispričaju neku priču, pa to može da drži vodu, što mi kažemo nedelju, 2 ili mesec, 2, pa dete onda shvati. Pazite, to je opasno tako se ponašati sa decom. Opasno i neodgovorno. U deci treba razvijati maštu, ali decu nikada ne smemo lagati. Nikada. Ljubav zaista ume svemu da se nada. Kada sam jednog od mnogih, tokom mnogih svojih boravaka u Gruziji, otišao da vidim jedno interesantno, nadasve interesantno i dramatično mesto, a to što se tada desilo, godina je bila 2000-ta, je bilo neverovatno. Upoznao sam jednu mladu igumaniju koja je završila biologiju i biohemiju, otišla kod patrijarha Ilije Gruzijskog, predivnog, verovatno najmudrijeg pravoslavnog patrijarha danas, i rekla mu, zapravo upitala me, vaša svetosti, ja ne znam šta bih ja u životu da izaberem. Htela bih i brak i porodicu, a htela bih opet i da se zamonašim, a htela bih i evo ovo čemu sam ove godine posvetila i da se bavim naukom. On je rekao, dete moje, ja te znam od malena i ja ću ti reći šta da radiš i na jednom i na drugom putu, ali tek kada ti odlučiš. Odluka mora biti isključivo tvoja. Ona je došla posle nedelju dana i rekla, vaša svetosti, ja sam rešila da se zamonašim.
Sigurno. Ajde prespavaj dušo moje još jednom, pa dođi sutra pa mi to istorica. I rekla, ja sam rešila da se zamorašim sutra. Jesi? Zvao svog sekretara, jednog đakona zapravo, stavio u kola, idemo. Kuda? Da ti pokažem tvoj manastir. Otišli, nedalek, to je deo praktično Tbilisija danas, neke ruševine, razvaline, gde nekad u 8. veku bio manastir. Kaže, evo, ovo je tvoj manastir. I ti ćeš biti igumanija. A ona zbunjena, sad ne znajući da li Patrijarh govori ozbiljno ili se šali, ima sjajan smisao za humor, ali se ne šali sa takvim stvarima. Kaže, ne, ja sam ozbiljno. Sačekat ćeš nedelju dana i doći ćeš ovdje. Pa gde su mi sestre? Ti ćeš ih stvoriti. Pa gde, kako? Bog će te naučiti. Idi dobro o svemu razmisli, provedi još nedelju dana kod roditelja, pa dođi. Patrijarh među vremenu obezbedi nekoliko kamp prikolica, lepo opremljenih, dopremi ih na to mesto. Posle nedelju dana kada je ona došla i potvrdila svoju rešenost, rekao je Patrijarh, evo, ovdje će ti biti kelija, u ovoj prikolici će ti biti kapela, u ovoj prikolici ćeš primati goste. I svako ko dođe, sa svakim ljubaznom i lepom. A sestre, Bog će ti poslati sestre. I ona, mudrica, sakupi svoje koleginice sa fakulteta i da skratim priču, za par meseci tu je bila jedna grupa izuzetno obrazovanih mladih Gruzinki koje su prvo bile iskušenice, posle su se zamonašile. I počela obnovu tog manastira. Onda su otišli jednog dana, prošlo je već godinu dana, od Patrijarha, čime ćemo se mi baviti? Kaže, Gospod će vas naučiti. Pa znamo, mi bismo hteli da dodirnemo srce ovog naroda. Pa ste, to su bile neverovatno teške godine. Onako kako je Gruzija patila 90. godina, pa sve do 2000. Kroz takve teškoće Srbija nikad nije prolazila i daj Bože, nadam se da neće. Ja sam te godine 2 puta bio tamo. Prvi put u februaru, drugi put u julu, kada sam vodio jednu grupu svojih parokijana iz Amerike tamo. Početkom 2000. godine, to je podatak, 6 meseci niko u toj zemlji nije primio ni platu ni penziju. Samo je glavni grad imao struje i vode po 2 sata ujutro i 2 sata uveče, to znamo kako izgleda, iz Beograda, Srbije i srpskih zemalja. Provincija ni toliko. Deca koja su tada bila, deca od 4, 5, 6 godina, nisu znali šta je banana, šta je kiwi i tako dalje. I onda je sestra Mirjam, mati Mirjam, bila je naš gost u Čikagu, odlučila i rekla Patrijarhu, znate, imam jednu veoma smelu ideju, pa sam hteo prvo to sa vama da podelim. Ima jako mnogo beskućnika ovde, i to dece, jako mnogo prosjaka među decom. Tada su se istok i zapad borili oko Gruzije. Da li će jedan tok proći, američka varijanta ili ruska varijanta, stranih predstavnika koliko hoćete, i ono što je tada bio najveći problem u Gruziji bila je dečija prostitucija. I muškarci i devojčice. 9, 10, 11, 12 godina. I mati Mirjam je rešila da ide po ulicama da skuplja tu dečicu. I kaže Patrijarhu, to je moj plan. Kaže, to je Božji plan. A ti ćeš učiniti ono što bi Božje ruke učinile da su ovde među nama. I one će biti među nama preko tvojih ruku. I Patrijarh, ne časeći ni časa, obezbedio je preko svojih poznanika i prijatelja, preko svojih veza, u najboljem smislu te reči, jedno staro napušteno imanje na rubovima Tbilisija, pod hitno su se obnovile kuće i onda je poslat jedan proglas svim bezdetnim porodicama u Gruziji, ne samo u Tbilisiju, nego u Gruziji, muž i žena koji nemaju dece, a spremni su da izdržavaju 1 ili 2 dece. Dobit će kuće
kuću, dobit će zemlju. A pre toga je obezbedio jedno mesto koje je moglo da primi 800 dece beskućnika. I mati Mirjam sa svojim koleginicama sa studijama, kasnije monahinjama, je prikupila, i ja kada sam bio februara meseca 2000. godine, moj domaćin arhijepiskop Nikolaj, par godina mlađi od mene, prvo je završio biologiju, onda je završio matematiku, pa je onda završio Akademiju za filmske i pozorišne umetnosti, specijalizirao crtani film u Moskvi, završio teologiju, bio najomiljeniji sveštenik od Bilisiju, supruga klasični klinički psiholog, 3 kćerke, i kasnije sticajem različitih okolnosti postao episkop koji je počeo da obnavlja monaški život u Gruziji. I on me vodi tamo. 800 dece već tada bilo tamo. Sad zašto vam ovo pričam? Mati Mirjam mi tada kaže jednu nevjerovatnu stvar, ali moguću. Sve što je nevjerovatno zapravo jeste potrebno, a samim tim je moguće. Kaže, ja sam znala ovoj dečici, ne treba samo obezbediti smeštaj i hranu, njih treba školovati. I onda sam se usudila, a uvek je sve proveravala sa patrijarhom, uvek dobila blagoslov, onda sam otišla kod svojih profesora na fakultet, univerzitet. I sad njima je bilo čudno da je, a bila je jedna od najboljih studentkinja, da sam ja sada monahinja. Sazvala sam ih na jedan sastanak i pozvala 10 najuglednijih akademika Gruzijske akademije nauke i umetnosti. I rekla im, znate šta, ja imam to i to, imam sirotište gde sada ima već, tada je bilo kada je ona počela, tu ideju da ostvaruje oko 600 deca. Kada sam ja bio u poseti, bilo ih je već 800. Ja očekujem od vas, mojih bivših profesora i od vas, gospodo akademici, da mi organizujete sistem predškolskog, školskog, osnovnog i srednjoškolskog obrazovanja za moju decu. Vi ćete sami dolaziti, radite i onako bez plata, ovo će vam biti trud i dug prema rodnoj grudi, a Bog vam neće ostati dužan. I akademici i profesori univerziteta su počeli da organizuju sistem od zabavišta pa do poslednjeg razreda srednje škole. Kada mi je pokazala biblioteku u onim skromnim, nikakvim uslovima, ali uslovima koji su cvetali ljubavno, verujte, ja sam bio posjećen. Rekao, Bože, Gospode, jedno sirotište u Gruziji ima takvu biblioteku. I onda, u toj gužvi, kako smo mi prolazili, sam nam je bio arhijepiskop Nikolaj, još jedan sveštenik, i sad došao je gost i tako dalje. U jednom momentu jedna devojčica natrči na mene. Musava sva, plače, trči. Oni svi, uglavnom, tada u to vreme, su govorili i ruski, bez obzira da li su bili Gruzini, a bilo je mnogo i ruske dečice, ukrajinske, beloruske. Sva deca koja su pobegla od roditelja su se nekako našla u Gruziji, ko zna zašto. Sa prostora bivšeg Sovjetskog saveza. I ona plače, ja zaustavim, šta je? Ruskinica mala. Ko kaže ti meni kako se zoveš? Ja joj brišem suzice. Kaže, menja zovu Sonja. Pa reko, Sonja, što plačeš? Pa kaže, pokidali su mi krstić. A to je bilo jedino što mi je ostalo od bake. Krstić drveni na kanalu. Sonja. Već tada sam znao da ću biti u julu mesecu ponovo u Gruziji, kako Sonja. Sad je februar, evo računaj. Sonja još nije išla u školu. Mart, april, maj, jun. Još 4 meseca onda dolazi jun. I ja dolazim ponovo ovamo i ja ću ti doneti krstić. Sad čuli su oni da tu došao neko iz Amerike i ona sad onako stara, mala i važna. Kaže, ali nemoj te vaše američke krstove da mi donosiš, neću ništa zlatno. Običan drveni krstić. I u julu mesecu kada sam bio sa grupom parohijana iz Čikaga, pridružila nam se jedna grupa mladih Srba, sam hteo da neko iz Srbije to vidi, pa je svaki naš Srbin iz Amerike imao za dužnost da omogući jednom mladom Srbinu i Srpkinji da može da krene na taj put, da finansira njihovo putovanje, pa smo bili jedna lepa grupa, a pritom je jedan lep hor, jer svi ti mladi Srbi i Srpkinje su bili mahom iz hora akademika
akademika Dimitrija Stefanovića, studenti kojima se on i dan danas bavi, ako je na štakama, još uvek diriguje, još uvek obilazi naše manastire, još uvek misionari na sebi svojstven način. I kada smo, da ne dužim, stigli konačno, oni su nas sad čekali, bio je planiran naš izlet do tog mesta, naša poseta, deca sva umivena, doterana, svi nas čekaju. Mi smo bili u 3 kombija velika, naravno Sonjica je bila u prvom redu i pošto sam ja bio neki vajni vođa grupe, izašao prvi, ona mi je onako potrčala, Bože, niko mi se u životu ovdje tako nije uradao. I ja vadim krstić drveni. Ona se smeji sad, kad je stala tu i gleda te krstiće, ona je stala i počela da plače. Pa reko, Sonjice, krasavica, pa što plačeš se? I ona glasom odrasle osobe kaže, i ti mene nisi zaboravio. A reko, kako da te zaboravim? Ako išta pamtim od tog februara, to je taj susret sa tobom. I mnogih drugih stvari je dobila i taj, kaže, ovo je prvi put u ovom malom životu da je neko mislio i na mene. Verujte, nisam mogao u životu da dobijem lepši i prikladniji poklon nego što su bile njene suze i njene zagrlje. Nije se odvajalo tog dana, tih par sati koje smo proveli tamo, jedva smo se rastali. Jedva smo se rastali. Dakle, ljubav koja se doživljava je na takav način. Koliko svako od nas ima tih mogućnosti, bukvalno svakoga dana, ali mi jednostavno previđamo tu situaciju. Previđamo tu situaciju. Jedan od ljudi koji je poznat mnogima u ovoj zemlji, koji je ovde živeo, doktor Viktor Frankl. Čovjek koji je sve ono što je stekao obrazovanjem, praksom, lekara, psihijatra, psihoterapeuta, zapravo izbrusio tokom onih godina kao zatvorenik u Auschwitzu. Preživeo, usavršio svoj sistem logoterapije i ostavio nam jednu sjajnu, među mnogim, sjajnu jednu, ne samo izreku, nego opomenu, kaže: ljubav je jedini način da se dosegne do najdubljeg dela ličnosti druge osobe. Pazite, jedino i samo ljubav. I kaže na drugom mjestu, niko ne može da postane zaista svestan punoće bića druge osobe ukoliko ne voli tu osobu. Jer jedino kroz svoju ljubav on će moći da vidi kakva ta osoba zaista jeste. Upravo zato Bog čini sve ono što čini zbog nas. Jer on nas vidi ne onakvima kakvima mi sebe vidimo u ogledalu, to nismo mi. To je danas ovako, sutra će biti već ko zna kako. I ako se mi uporno trudimo da zadržimo ono što je bilo juče. Pa nemoj se aman zaman farbati, samo potvrđuješ time više koliko godina imaš. Obično pomislim kada vidim ofarbanog muškarca u 70. i 80. godina. Dakle, Gospod nas poziva na nešto mnogo veće, mnogo krupnije, mnogo značajnije nego ono što su naši sitni, nazovi, ljubavni podvisi. Kaže otac Georgije Florovski, a tumači zapravo apostola Pavla, kaže, nisi više rob nego sin, kaže apostol Pavle. Dakle, mi više nismo robovi. I ne samo da smo prijatelji Božji, već smo udostojeni da postanemo sinovi Svevišnjega, da postanemo deca Božija. Deca Božija. I Bog se upravo prema nama tako ponaša. I Bog nas hoće kao decu, ali decu koja će imati smelosti na putu do svoje zrelosti i da kažu oprosti, izvini. A to je nama nekako jako, jako teško da prevalimo i Bogu, a jedni drugima, o tome tek da ne govorimo. Umeti radovati se i umeti pustiti, govorili smo o tome malo ranije, kao što roditelji nekada ne umeju i neće da
puste decu, isto tako nekad i deca ne umeju i neće da puste roditelje. Ne umeju da se osamostave. Jedna moja koleginica sa studija me iznenadila i prosto oduševila jednom svojom istinitom anegdotom. Kaže, zamisli, molim te, šta mi je moj unuk rekao. Unuk je tada mali Mihajlo imao 4 godine. Mihajlo imao simpatiju u vrtiću u koji je išao u Beogradu i jednog dana došao kod bake, ona je bila osoba njegovog poverenja, i rekao, baki, zamisli, molim te, Sanjini roditelji su dobili novi posao i oni se sele sada u drugi deo grada. I ona odlaze, znači neće biti više u mom vrtiću. I sad baka da bi nekako to okrenula na šalu, kaže, pa kako to, Mihajlo, pa ne mogu oni tek tako, ajde, dobili novi posao pa se sad sele, valjda se i ti nešto pitaš tu za to. A on kaže, ne, baki, kada se voli, onda mora da se pusti. Ona njemu kaže, šta? Šta si rekao? Šta si rekao? Kada se voli, onda mora da se pusti. I ona meni to kaže. Rekao, kaži, još jedno odmah sam izvadio papir i olovku i zabeležen. I malog Mihajla često pominje. Pazite, dete od 4 godine. Koliko mudrosti prosijava iz naše dece svakoga dana. Čuti da uzam. Treba se spustiti na dečiji nivo. Ne, treba uzrasti do dečijeg nivoa. Deca su daleko iznad nas. Međutim, mi nećemo da budemo kao deca, ali smo zato jako detinjasti. Veoma interesantan deo koji je istorijski uslovljen. Polako prilazimo kraju. Kaže apostol Pavle u himni ljubavi, jer sada gledamo kao pomoću ogledala u zagonetki, a onda ćemo licem u lice. Ogledalo u zagonetki. Zašto ogledala i zagonetka u istoj rečenici? Pa zar nije ogledalo ono što mi daje onako kako ja izgledam, sliku mene sam? U prvom veku nije bilo tako. Ogledala nisu izgledala kao što danas izgledaju. Dakle, čitajući tekstove Svetoga pisma, mi moramo da imamo na umu jednu drugačiju sociološku pozadinu. Društvo koje je koristilo predmete koji nisu baš neminovno istovetni onima koje mi koristimo. Ogledalo je uvek postojalo, ali kakva ogledala? Ne ogledala koja bi održavala zaista 100%, koliko je to sad 100%, to je druga strana. Nego ogledala u kojima se više naziralo. To je bio metal koji se glačao. Pa ste mogli da vidite, kao što recimo na srebrnim tacnama možete da vidite, ali ne možete baš sad svaku boru da vidite, svaki detalj. Koliko bi možda bili stresni da smo onda živjeli i imali ta nejasna ogledala. Dakle, sad gledamo kao ogledalo, to je bila zagonetka. Kaže čuveni Chesterton, Gilbert Chesterton, sjajan pisac, jedan od najplodonosnijih pisaca engleskog govornog područja, prevedeni na srpski, njegova sabrana dela su izdata i na srpskom jeziku, kaže u sjajnom tumačenju knjige o Jovu, kaže, milije su mi Božije zagonetke nego ljudske odgonetke. Milije su mi Božije zagonetke nego ljudske odgonetke. Zašto apostol Pavle pominje zagonetke? Zato što je zagonetka u to vreme, u tom delu starog sveta, bila jedan od najomiljenijih književnih iskaza. Književna vrsta, književni rod koji je bio veoma popularan. Ljudi su se zapravo sporazumevali pomoću zagonetki, koji je to bio intelektualni motiv za rast. Pazite, u zagonetkama razgovaramo. Kako mi danas razgovaramo? Kroz psovke, kroz đubre. Šta su ugovaranja nego đubre? Mi smo hodajuće kante za smeće. Puni smo negativnog sadržaja onog drugog. Umesto da vodimo računa o svojim problemima. U jednom našem drevnom manastiru je živjela jedna monahinja, umrla je pre 30 godina. Bila je pre odlaska u manastir poštanska činovnica u zemlji. I njen potonji episkop, koji je tada bio student u Beogradu, je znao, kao ženu koja je redovno dolazila u Beogradsku sabornu crkvu, a znao isto i iz Zemunske pošte. Prošle su decenije, ona je bila monahinja u manastiru, a taj
nekadašnji student je postao sada vladika te eparhije. Jednog dana došavši u manastir, iz razgovora sa igumanijom sazna da ima nekih problema sa tom monahinjom koja je bila starica od 85 godina. I sad igumanija kaže, pa preosvećen, ja znam da vi nju volite i ona vas jako voli. Baš će jedino da posluša. Imam veliki problem sa njom. Kakav problem, naopako, sa staricom od 85 godina? Ma nije ni problem, nego to je tako jedna detinjarija. Zamislite, molim vas, ja znam, ona kao poštanska činovnica, kao žena koja je živjela u Beogradu tolike godine, svaki dan je čitala politiku. I ona sada traži od meštana okolnih sela da joj nabavljaju stare politike. Ne prati ona sad ni politiku, ni ostale rubrike, nego samo da joj isecaju onaj strik, bar je nekada tako bilo, sa Pajom Patkom. I čita Paju Patku. Ja kažem, čoveče, ženo, Bože, 85 godina, imaš čitaš Paju Patka. Pa preosvećeni, kažite joj. I sad vladika, ovo je to bilo jako simpatično, da bi umirio i igumaniju, a da bi Mati Mariji, tako je bilo ime te monahinje, dao za pravo, ali ne da, nema fini način, jedino on to tako umeo. Rekao igumani, pozovite Mati Mariju. Kad je došla Mati Marija, izvolite preosvećeni. Kaže Mati Marija, jutro smo jako žurili kada smo kretali ovamo, nisam imao vremena da pošaljem đakona da uzme politiku. Kažite mi, šta je danas bilo sa Pajom Patkom? A igumanija tek sad zbunjena, šta? I vladika čita Paju Patka i time je Paja Patak dobio pravo glasa u tom manastiru. Dakle, nemojmo uvek sve komplikovati tamo gde bi trebalo pokazati malo više radosti i mnogo više razumevanja, a zapravo pokazati ljubav. I završetak himne ljubavi, pomalo kontroverzan za mnoge tumače, jer apostol Pavle kaže, sada saznajem delimično, a onda ću saznati potpuno, kao što sam i potpuno poznat. Sada pak ostaje vera, nada i ljubav, ovo troje, a ljubav je među njima najveća. A naš mudri sveti Ava Justin Popović kaže na jednom mestu, kaže, ovo troje nikada ne prestaje. Ovo je kao jedna predivna biljka koja se iz istog korena javlja, jer vera i nada i ljubav, kao što su u vremenu, tako će i u večnosti biti isprepletene. I za sam kraj sam ostavio reči koje mogu mnogo više da kažu nego ma koji pokušaj da vam nešto prenesem, a to su reči svetog, zaista bogomudrog i bogonadahnutog vladike Nikolaja, koji kaže ovo: ljubav me čini Bogom, a tebe, Bože, čovekom. Gde je jedan, tu nema ljubavi. Gde je dvoje ujedinjeno, tu je samo prizrak ljubavi. Gde je troje ujedinjeno, tu je ljubav. Tebi je ime ljubav zato što ti je ime jedinstveno trojstvo. Da si jedan, ne bi bio ni ljubav ni mržnja. Da si dvojstvo, ti bi bio neizmenično i ljubav i mržnja. Ali ti si trojstvo, zato si ljubav i u tebi nema ni tame, ni neizmeničnosti. Ljubav ne zna za vreme i prostor. Ona je van vremena i van prostora. Za nju je jedan dan kao 1000 godina i 1000 godina kao jedan dan. Kada sam spojen sa tvojom ljubavlju, onda ne postoji nebo i zemlja, postojiš samo ti, Bože. I postojim ja od tebe. Zato, kada ljubav božansku činim da bude usitnjena i samlevenu u pepeo vremenom i prostorom, kada to nazivate ljubavlju, ljudi, a ne pepeo, šta činite? Gospode, udostoj me ljubavi kojom ti živiš i život daješ. Udostoj me ljubavi tvoje, Gospode, i bit ću slobodan od svih zakona. Useli ljubav tvoju u mene i ljubav će me useliti u tebe. Hvala vam na pažnji, hvala vam na ljubavi, ali još jednom vas molim, pronađite obavezno poslanica Korinćanima 13. glava, himna ljubavi, najlepše reči ikada ispisane u slavu ljubavi,
slobodno ih fotokopirajte, isecite, uveličajte i zalepite za frižider i svaki dan pročitavajte. Molim vas, vidjet ćete da će malo po malo stvari početi da se menjaju u vašem životu. Hristos Voskrese! Predavanju. Pokazali ste, jedan mi je sveštenik rekao kada sam stupao u čin, kaže kad se moliš, kada služiš svetu službu, treba da goriš od ljubavi. Vi ste večeras, držeći ovo predavanje, od ljubavi prema nam gore, to smo svi osjetili. Iako se ne znamo lično, ko da se znamo 1000 godina, ko da se znamo večnost. Upravo to. Zato, draga braća i sestre, zahvaljujemo se Otcu na ovakvom divnom predavanju. Nadamo se da ćemo sutra zaista osjetiti tu ljubav i kad čujemo reči Gospodne, ljubimo jedni druge da bismo jednodušno ispovedali. Setite se šta je nama Otac rekao i šta je predavao. Hristos Voskrese!